drugari, da li ste spremni? 3, 2, 1, priča za decu, OX Kids! Na jednoj sunčanoj planini dva dinosaurusa, Boćko i Roćko, krenuli su u šetnju. O, Roćko, baš mi prije ova planinska šetnja. Meni isto, ali počinjem da gladnim. Pogledaj ono drvo, izgleda kao džinovska jabuka. Ne, više liči na krušku. Pa možda je to drvo jabuka kruška. Ja baš volim da jedem jabuke. Ja baš volim kruške da jedem, obožavam kruške. Ali nema plodova, ovo je samo lišće. Baš jedno veliko, obično drvo. Baš smo se ponadali. I baš kada su pomislili da će gladni da nastave šetnju, Roćko, kiša, brzo! Znam jedno veliko drvo nedaleko. Ajde, trči! brzo su potrčali i stigli ispod velikog drveta. Sklonili su se dok je napolju sevalo i grmelo. Delovalo je kao da kiši nema kraja. Volim što imamo ovo sklonište. Letnje grmlje mi brzo prođe, samo da ne pokisnem. I kao što to biva leti, sunce se opet pojavilo, a oblaci su nestali kao rukom odneseni. Ajmo kući, možda nas tamo čeka nešto fino za klopu.